njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj. Dobro jutro, dobrodošli. Petak je 10. decembar. Ostao sam u staroj godini. 10. je januar, dan kada ću ovu emisiju raditi sam, jer mi je kolega definitivno zabagovao. Virusi rade svoje i prenose se, vidim, sa kolena na koleno, od usta do usta, od čoveka do čoveka. Od deteta do deteta, od žene do žene, pola države je bolesno, bar prema onome što sam juče čitao, gledao, i tu neke naše kolege su se juče žalile, vidim neki su uspeli da pregrme, a neki vidjet ćemo da li su. U svakom slučaju, Darko, kao što ste i vidjeli juče, već je bio na ivici da se potpuno prehladi i očigledno da ga je stiglo juče kad smo se čuli u toku dana. Već je morao u krevet pa na lečenje. Ali šta da radimo? Tako je ovo doba godine i ono što me iskreno tu najviše brine je najava meteorologa da neće biti nikakvih padavina, kako se to obično kaže. Dakle, nema kiša, nema sneg, nema ništa do kraja januara meseca. E sad, kad pogledate onaj indeks zagađenja vazduha, to moramo stalno da pričamo iz emisiju u emisiju, nije stvar preko koje treba prelaziti. Zaista se brinem kako ćemo dalje da izguramo i hoćemo li se svi na kraju porazboljevati od raznoraznih gripova, virusa i svih tih drugih respiratornih problema koje bi pratilo to zagađenje vazduha, jer stvarno ovo već nije nešto što treba zanemarivati i prosto je pitanje pre svega i za državu, ali i za sve koji se time bave, i za sve nas koji živimo ovde, šta ćemo mi ljudi s tim? Jako je to bitna stvar. Juče je ponovo izašao jedan nov spisak država koje su najugroženije i koje imaju najveću stopu smrtnosti od zagađenog vazduha. Srbija se nalazi izuzetno visoko na nekom devetom mestu i to je od svih zemalja u svetu. Nekoliko poslednjih nedelja smo u samom vrhu, pa čak možda i nekoliko meseci u samom vrhu po zagađenju vazduha. Vidite i sami, Novi Beograd konkretno, gde ja stanujem, juče sam pročitao tu informaciju, je jedan od najzagađenijih delova što grada, što uopšte čitave države. I stvarno, kad pogledate kroz prozor, možete da vidite prosto u čemu dišemo i šta se tu dešava. Tako da vidim da već počinju da stižu poruke na Viber, koji je izgleda usput i uključen, pa ćemo naći način kako da isključimo ovaj suludi zvuk koji se iza čuje. Dakle, to je neka tema o kojoj sam prosto hteo s vama da ovo jutro popričam, odnosno vi ćete mi pisati na Viber broj koje će vam kolege upravo pokazati. Jel vas to brine? Jel imate neku ideju? Jel bi trebalo nešto vlada da uradi po tom pitanju? Jel država se pravi blesava kao da se ništa tu ne dešava? Povremeno se to negde kao provuče, pa eto, kao, jeste zagađenje, ali nije to sad ništa strašno. Otprilike, tako i u New Delhiju. Pa mislim, znate i koliki je New Delhi ili neki drugi veliki gradovi na svetu. Mi baš nismo toliko veliki i ne bismo trebali da budemo u takvoj situaciji. Ali ono što je posebno meni tu jezivo jeste da, koliko sam video juče te neke različite vrste zagađenosti vazduha, odnosno te čestice ili sve to što
dopire do naših pluća su od potpuno različitih stvari. Od toga da je to da je od automobila koji su od pre 100 godina koji se voze po gradu, do toga da ugalj, pa ne znam šta, drva, ne znam šta sve još može da, da šteti to loženje i tako dalje. Ima tu, nije dakle samo jedan izvor zagađenosti, pa da kažemo, eto, to je. Pa onda bi nekako se s tim valjalo boriti. Međutim, mnogo je tih zagađivača. Bar tako pokazuju te razne neke aplikacije, sajtovi koji se time bave, koji su na svetskom nivou. Znači, da nam ne pričaju ovi ovde kako je to sad, eto, neko izmislio ili neko to pušta namerno u etar, ne bi li naudio državi Srbiji koja napreduje, vladi koja pravi rezultate i znate već sve te ostale floskule koje od njih slušamo svaki dan. Dakle, ovo su ozbiljni ljudi koji se time bave i koji izbacuju te informacije. A kažem, nije čak možda ni potrebno da nam neko to dodatno kaže. To jeste samo potvrda onoga što i to u tačnim brojevima potvrda koliko je vazduh u Beogradu i u Srbiji zagađen. Beograd nije inače jedini grad. Tu su još i Valjevo i ako Užice, čini mi se, nemojte me sad držati za reč, ali svakako nisu ni drugi gradovi mnogo daleko od toga, osim nekih planinskih delova, praktično većina države diše vazduh koji nije dobar. Tako da treba videti šta sa tim raditi, na koji način se s tim boriti i šta ćemo preduzeti. Jel? Kad kažem mi, pre svega mislim na ljude koji vode ovu državu, da li imaju neku ideju ili ćemo čekati kišu, sneg i stalno tu priču, eto, pa to je nekoliko dana u godini. Kad nema zimi, padavina, onda se to desi. Evo je došla je zima u kojoj neće biti nikakvih padavina. Danas je tek 10. januar. Ja na dva mesta sam juče slušao vremensku prognozu, različita potpuno dva medija, gde je rečeno da neće biti, da ne očekujemo nikakav sneg i to pročišćenje vazduha do kraja januara. Ovako će uglavnom biti. Od nule do minus 2, 3, 5, 6 u plusu eventualno, što je idealno za ovako stanje. Nema ni vetra kao što možete primetiti ili ga ima veoma malo. Tako da nije stvar koja je za šalu. Naprotiv, treba razmisliti šta raditi u ovoj situaciji i morat ćemo nekako da reagujemo. Ja stvarno pozivam da se oglase i lekari, da se oglase ljudi koji se bave inače profesionalno tim stvarima, da vidimo na koji način može da se reaguje i na koji način je moguće eventualno rešavati taj problem. Nemojte na kraju da se svi potrujemo. Mislim, iskreno vam kažem, mnogi ljudi vidim već su u razmišljenju da li da izvode decu na ulicu, da li sami da izlaze na ulicu, a i količina virusa koja je trenutno nastala, rekoh, pola države, čini mi se, je bolesno. Evo, samo u Beogradu je gomila ljudi za koje ja znam koji danas, na primjer, ili su prehlađeni već danima ili danas ne idu na posao. Među njima, evo, i moj kolega Dare. Dobro jutro, Marko. Zaboravio si Smederevo. Da, Smederevo spada u te gradove koje je takođe jako zagađeno. Nije autobus... Dobro, ajte pišite ovo što se dogovorimo da pišete, pa ćemo posle i ove neke druge teme. Ima tu još nekih stvari, odvojio sam naravno različitih nekih tema o kojima ćemo pričati, ali je jako bitno da, evo, za početak pomenemo to. Čini mi se, kažem, da se dosta lako prelazi, pretrčava preko te činjenice, pa je zbog toga meni bar lično važno da to pomenemo i da vidimo kakva je
reakcija nas kao društva. Imali je uopšte, meni se čini, vrlo slaba i nedovoljna, jer niko se zbog toga ne potresa. Vidim da neke teme izazivaju mnogo više interesovanja, a daleko su manje bitne za sve nas koji eto, imamo sreće da smo rođeni i da živimo u ovom kraju sveta, pogotovo u ovoj državi. Da vidimo šta kažete ako imate neki komentar na ovo. Kaže, gde ste momci? Ovde je toliko kasno da postaje rano, a ja vas danima lovim. Srećna vam nova godina. Pozdrav iz Amerike od Borislave. Pozdrav Borislava. Kako kod vas, šta vi dišete tamo? I napišite u kom ste delu Amerike da znamo kako vam je tamo, ako ima više vazduha da možda pobegnemo i mi tamo do vas, bar na kratko, dok ovde ne padne sneg. Kad padne sneg i kad očisti dim, čađ i gar, onda možemo da nastavimo ovde gde smo ostali. Par nepar sistem je u Atini godinama primenjivan i bio je vrlo efikasan. Aha, najbrža reakcija je uvođenje par nepar sistema u saobraću i dalje meriti zagađenje i donositi nove odluke. Risto, pošto Rista vidim ima grčku zastavu, pretpostavljam da tamo i živite, napišite vam šta je taj par nepar, kakav je to sistem, na koji način se sprovodi i šta on konkretno znači. Može bude od neke pomoći. Eto, da pokušamo i mi nešto korisno da uradimo u ovoj emisiji. Korisno mislim za ove ljude koji vode državu, mada oni većinu stvari znaju da urade sami. Ali eto, mi čisto da nam savest bude mirna, da mi kažemo ono što je do nas i da pokušamo da pomognemo. A oni ako nas se sete na dan pročišćenog vazduha, sete se, ako se ne sete, nikom ništa. To je bila naša dužnost. Juče nisam osetio smog kao što je bilo 3. i 4. januara. Znate kako, Zlatko, uopšte ne mora svaki put to da se oseti. 3. i 4. Ja se sjećam i 1. Izlazio sam napolje, mi smo gledali očima u ono što dišemo, a ne mora svaki put da se oseti da bi to bilo loše po vaše zdravlje i po vaša pluća. To kad osetite još dodatno, to znači da je već preko svake granice. Tako da mislim da smo i dalje otišli, mislim, ne smanjuje se to zagađenje. Evo, rekoh vam, juče sam podobno pratio šta se dešava i video da smo i dalje u samom vrhu po zagađenosti vazduha. I jednostavno bi moralo nešto da se radi po tom pitanju. Konkretno, evo sada ću vam i pročitati tačno, evo ako nekoga to baš zanima, zagađenje na Novom Beogradu 240, to nije kompatibilno sa životom. Zbog užasnog zagađenja raste broj obolelih od raka pluća, a lista bolesti koje izaziva je mnogo duža. To piše Blic od juče. Samo da vidim. Tako je, 9. januar. Da zagađenje ima gore posljedice u Srbiji nego u Indiji. Zvuči zaista uznemirujuće, ali domaći stručnjaci ni malo se nisu iznenadili rezultatima studije Globalne alijanse za zdravlje i zagađenje. Dakle, da ne bude da mi nešto izmišljamo. Srbija je prva u Evropi po smrtnosti od posljedica različitih vidova zagađenja. Ponajviše zbog zagađenog vazduha, 9. u svetu, a 175 osoba na svakih 100.000 ljudi umre zbog izloženosti štetnim materijama. Znači, 175 osoba na 100.000, pa sad na nekih 6,5 miliona koliko nas ovde ima, evo neki matematičar neka izračuna koliko je to ljudi koji izgubi život. Ovi rezultati su dobijeni na osnovu podataka analize, ali to ne umanjuje njihovu alarmantnost, jer za protek... nema šta da umanjuje alarmantnost. U protekle 2 godine na polju smanjenja zagađenosti vazduha nikakva mera nije doneta. E, to je ono što je problematično. Ako je već utvrđeno da živimo u gasnoj komori, onda, i to još od 2017. na ovamo se to zna, evo sad prvi put se o tome priča,
Evo, mi radimo u medijima, pratimo sve vesti svaki dan. Ja nisam video da se o tome toliko govori, ali evo, za dve godine, kaže, ništa na tom polju nije urađeno. Dobro, imamo pametnija posla, važno je da se otvaraju putevi, mostovi, fabrike i sve drugo. Raste prosečna plata, ali eto ovo osnovno, recimo kao što je kanalizacija ili vazduh koji dišemo, još uvek nismo uspeli ne da rešimo, nego nikakvu meru još uvek nismo doneli, a u poslednje dve godine Srbija je dakle na samom začelju po ovom pitanju. U našoj zemlji je, kaže, preminulo 12.317 ljudi pod uticajem zagađenja. Od toga je 9.900 njih, za njih smrtonosan je bio vazduh, za 1.360 olovo, za 37 voda. Od ukupno 1.012 stanovnika Srbije je nastradalo takozvanog profesionalnog zagađenja, piše u tekstu tog energetskog portala. Dakle, to su ljudi koji se time bave. Ja bih zamolio kolege iz režije da nam daju ovaj telop, samo da vidite kako to izgleda u svetu. Dakle, najzagađeniji je Čad, i onda Centralna Afrička Republika, Severna Koreja, Niger, Madagaskar, Papua Nova Gvineja i tako dalje. Dakle, sve do devetog mesta na kom je Srbija, kao što vidite, iznad Indije, verovali ili ne. Znate kolika je Indija, znate recimo New Delhi, konkretno već godinama se o tome priča kao jednom od najzagađenijih gradova u svetu. Čak dakle zagađeniji smo nego neki kineski gradovi za koje se zna da takođe možete da vidite šta dišete. Tako da situacija nije ni malo optimistična i trebalo bi nekako reagovati. Vidim da se vode polemike po medijima, ali to je sve negde u domenu neke priče gde ljudi koji se ili profesionalno time bave ili rade, šta znam, u nekim drugim oblastima, pa eto, kažu nešto, ali ne vidim da se pali neki alarm koji bi trebao da pozove na opštu onako pozornost, da kažemo, čekajte ljudi, dajte da vidimo kako će se to rešavati. Ok, da vidimo šta kažete vi, ako imate šta da kažete. Kaže, mislim na Batajničkom drumu, šta kaže? Negde sam pročitao, pisalo je 27 zagađenog vazduha, ne znam šta to znači. Kod mene se svi greju na drva, osim moja TA peć. To je samo jedan od problema, da znate, znači nije jedini. To je samo jedan od problema, videli ste malo pre, dakle, i olovo, i ugalj, i te silne, imaju to sad nazivi, tih čestica iz automobila koje izlaze i tako dalje. Ima tu mnogo stvari, pa videli ste i voda, pa ima gomila stvari koja zagađuje ovaj naš vazduh, da vam sad baš ne čitam hemijske sastojke toga. Hvala kolegama iz režije, ovo već možemo i ovde, bravo. Kod mene se, da, dobro. Ovo je neka mapa koju nam je poslala Dragana, tako to kod ostalih je sad Dragana, ovo je sitno dosta, tako da neću imati ni vremena ni koncentracije da se na sve ovo osvrnem. Kaže, ma da je ozbiljno javio bi se ministar. Da, da je ozbiljno javio bi se ministar Lončar, on je i ovako rekao da smo zdravstvo unapredili, da smanjujemo broj onih koji odlaze, tako da, mislim, na lekare i na medicinske sestre, tako da, verujem da ste hteli ovo da bude smešno, i jeste smešno, stvarno, da izađe ministar Lončar, sad kao njega zanima to, da ga zanima, već odavno bi se obratio. Ali, kada krene javnost da se nečim bavi, onda to direktno i utiče bar koliko toliko na ljude koji vode državu da se reaguje, da se na neki način uzbuni javnost u Srbiji pa da nešto kaže, kao što je recimo juče bio slučaj sa ovim tabloidima i mi smo to juče pominjali u emisiji koji su objavili one strahote juče na naslovnoj strani, kao što ste videli, reagovalo je
i Ministarstvo informisanja, reagovala su i novinarska udruženja, javila se poverenica i tako dalje. Dakle, mora se prosto dizati frka da bi onda država došla u situaciju da reaguje. Ako mi sami kao građani, kao društvo ne preduzimamo ništa, njih će biti baš briga. Nemojte uopšte očekivati da oni povuku bilo kakav potez bez da su pritisnuti reakcijama građana. Uostalom, to negde jeste neka građanska dužnost da ono što vidimo, da to i kažemo. Pa i naša koji, nas koji radimo u medijima, pogotovo u ovakvoj jednoj emisiji koja se zato i zove mentalno razgibavanje, jel? Dobro, da vidimo šta još kažete. Ovo sad, ako mi šaljete sve te mape, ja to ne mogu, kako ću to sad sve da vidim. Prvo, dosta je sitno. Drugo, morate mi dati neko pojašnjenje da ne gubim vreme, pogotovo što sam sam danas u analizi ovoga što ste mi poslali. To je nešto mereno u 6 sati jutro s gradovi u Srbiji danas, tako da ne bih to otvarao. Aleksandre, molim vas da mi pojasnite šta je to. Evo ga, dakle, par nepar što je pisao Arista. Par nepar sistem znači da samo vozila sa parnim poslednjim brojem u cifarskom delu registarske tablice voze jednog dana, a narednog sa neparnim. I tako na smenu, osim javnih službi. Tako se za skoro 50% smanjuje promet vozila u gradu. To je prva i najhitnija primenjiva mera. Dobro, možda i nije, možda se Grci nisu loše toga setili. Potrebno je samo, kaže, povećati broj saobraćajaca na ulicama, pa onda oni, pretpostavljam, kontrolišu. Pa dobro, znate šta, da bi se smanjio, i ja razumem i ljude koji voze. Moraju ljudi da voze, jer ako se oslone samo na gradski prevoz, neće stići tamo kuda su krenuli. Ako vi sad u Beogradu, u kojem je stalno gužva, dakle više špica u ovom gradu nema, nego je gužva, evo, bukvalno od 6 ujutru kad mi krenemo, pa sve do uveče tamo negde do 7, pola 8, ja mislim da se gužva ne smanjuje ni na mostovima, ni u ovim nekim najprometnijim ulicama. Ako vi sad imate recimo jedno 3-4 posla da završite danas u Beogradu i krenete prevozom, nećete mnogo toga uraditi. Da se ne lažemo, mi nemamo metro, mi nemamo prevoz koji funkcioniše tako što stiže u minut, u sekund, ajmo u 5 minuta, jel, pa da vi možete da izračunate kada ćete stići, gde ste krenuli, koliko vam treba vremena da pređete od tačke A do tačke B, od stanice do stanice. Dakle, mi znamo kako ovde to funkcioniše. Ljudima u manjim gradovima je lakše. Ja kad odem negde van Beograda, u tih nekoliko manjih gradova u koje češće idem, ali i u neke druge, na primer, negde ljudi ne koriste automobile, nema potrebe, sve mogu da završe peške. I onda uzmu to šta im treba, 2 sata odvoje i završe nekoliko svojih poslova, ali to sve rade pešaka. Nažalost, mi ovde to ne možemo i ljudi su prinuđeni da voze. Da ne bi morali svi da sedaju u automobile, onda bi morao gradski prevoz najpre da profunkcioniše. Mare dušo, to smo imali 80-ih godina. Ljudi su imali po 2 auta, parni i neparni. Ko je imao novca? Jel tako? Evo, potvrđuju mi kolege da je to tako. Kažu, jeste, to je tako bilo. Ko je imao novca? Kaže, to smo mi imali 80-ih godina. Ljudi su imali po 2 auta, parni i neparni. Dobro. Vreme je, jel, za pauzu. Dobro, nastavite i dalje da pišete šta o ovome mislite. Imamo, naravno, još tema, ali eto, nemojte da ćutimo na ovo. Stvar je vrlo ozbiljna i nije za onako puštanje da se sama od sebe reši. Neće se sama od sebe rešiti, a rekoh, neće rešiti ni neke vremenske prilike, i zbog toga krenite da malo se i vi javljate, da drmamo kavez, pa će valjda i ovi ljudi iz vlasti nešto da probaju da smisle, pa bar da umanje to, da se na kraju ne potrujemo svi. Idemo na reklame i vrlo brzo nastavljamo dalje.
Nastavljamo dalje. Ovome o čemu smo pričali ću evo dodati samo još jednu neverovatnu informaciju. Za mene neverovatno, možda je to nekome već i normalno. Juče sam pročitao da je prosečna starost muškaraca u Srbiji 41,7 godina, a žena 44,5. I to kažu ljudi da je to zvaničan podatak. Tako da to, ukoliko je istina, stvarno je, kako bih rekao, jezivo. To je kao da živimo pre 150 godina. I sad razmišljam da sam ja već sad u maju 41, znači još 0,7 i od koji, mili moji. A vi, momci, tek, šta da vam kažem, ovde su trojica kolega kamermani, svi su stariji od mene, pa taman za tih 0,7. Taman za tih 0,7 su stariji od mene. Koleginice, ne morate da brinete, vi imate još 3 koma nešto još imate. Tako da ima se naživite. Dobro. Ima tu interesantna jedna stvar koja se dogodila. Evo, praznici polako prolaze. Ima još, naravno, toga tamo do Svetog Jovana. Ima još da se slavi, da se ne radi, da se jede, da se pije i ko zna već ko šta i kako voli. Januar je uvek takav u Srbiji. Međutim, pojavila se juče, u stvari, juče smo to mogli da vidimo, a vidjet ćete i vi sad, pojavila se informacija o tome kako jednom momku, čoveku, za vreme praznika, tačnije baš na dan kada je Božić, se na čelu pojavljuje krst. I to tako što, eto, ničim izazvano, ni on čovek ne zna kako, tu negde na Badnje veče mu se pojavi krst na čelu i tako to bude, evo, već nekoliko godina unazad. Međutim, u međuvremenu, ajde, što je to se pojavilo, nije ništa sad strašno, svakakve se stvari pojavljuju po društvenim mrežama, ali ono što je interesantno jeste da je čovek bio gost na televiziji Pink, normalno, gde bi drugo bio gost. I evo sad ćete da čujete šta se zapravo događalo i na koji način mu se izgleda Bog javi lično njemu baš za Božić. Podseća na limfu, a potom krenu sukrvice i krv. Nenad Pavlović je sa nama. Nenade, hvala što si došao u naše novo jutro i... Dobro jutro, želimo i srećne praznike. Dobro jutro, Hristos Voskrese. Vajstinu. Vajstinu. Vajstinu se rodi. Se rodi, da. Kada vam se prvi put desilo ovo promjene? Šta se tačno dogodilo? Prvi put mi se desilo pre 9 godina kada sam tadašnji, mislim, prijatelja te da krstim da bi se venčao. U crkvi u kojoj se on krstio tog odreda krštenja. Sveštenik je pomazao njega uljem, pomazao je mene uljem, da bi mene to ulje počelo posle nekog vremena kao da pecka. Dobro. I počelo je da mi crveni. Ponovit ćemo još jednom, obratite samo pažnju na nekoliko stvari. Dakle, najprve obratite pažnju kako čovjek čestita, odnosno na koji način se obraća voditeljima, a onda druga stvar, obratite još jednom pažnju, slušajte ga samo pažljivo šta kaže, ajde da ne otkrijem baš svu tajnu. Pogledajmo još jednom prvi deo, ima i drugi, mislim, ovo je sad već onako u nastavcima. Da vidimo, dakle, šta se desilo i gde ga je, kako ga je sveštenik pomazao kad je išao da venča kuma i da ga krsti. Podseća na limfu, a potom krenu sukrvice i krv. Nenad Pavlović je sa nama. Nenade, hvala što si došao u naše novo jutro i... Dobro jutro, želimo i srećne praznike. Dobro jutro, Hristos Voskrese. Vajstinu. Vajstinu. Vajstinu se rodi. Se rodi, da. Kada vam se prvi put desilo ovo promjene? Šta se tačno dogodilo? Prvi put mi se desilo pre 9 godina kada sam tadašnji, mislim, prijatelja te da krstim da bi se venčao u crkvi u kojoj se on krstio tog odreda krštenja. Sveštenik je pomazao njega uljem, pomazao je mene uljem, da bi mene to ulje počelo posle izvesnog vremena kao da pecka. Dobro. I
počelo je da mi crveni. Dakle, sveštenik je pomazao njega, pomazao je ovog njegovog prijatelja. Super je, dobro, ajde, možda se čovjek zbunio na početku pa rekao Hristos voskrese. Dešava se, ne gostuje svaki dan možda na televiziji pa se čovjek zbunio. Ajde, nije to toliko ni strašno, ali je zaista fenomenalna priča da, eto, kada je sveštenik pomazao prvo ovog čovjeka, a onda i njegovog prijatelja, samo se pojavilo to kao krst na... Pojavio se krst zapravo na, kod njega na čelu. Ova priča ima i svoj nastavak. Ja bih voleo da i to pogledate, a onda želim da vas pitam šta mislite, od čega je to, šta se to desilo, na koji način se to Bog javio i zašto baš ovom čoveku i baš na ovaj način. Voleo bih također da znam je li ima vas koji verujete da je to moguće i ako verujete zašto, i naravno vas koji mislite da je to iz nekog drugog razloga. Ajmo prvo da vidimo i drugi deo i hvala Bori Konju, naravno, koji eto, uvek pomaže da dođemo do zanimljivih materijala za emisiju. Sada ćemo da vidimo i taj drugi deo gde su se voditelji sa Pinka onako dodatno još iznenadili, ali morali i sami da se uvere šta se zapravo dešava. Evo ga, dakle, Cane Vukić Prebranac, drugi deo. I prosto koža je potpuno normalna. Normalna koža, nema ništa. Onda pipnem. Naravno. Da li zboli ovo? Ne. Ljudi, stvarno, ovo mi je cveće. Kako zoveš? Jero, tog prvog dana i miriš, onako ima čudan neki lep miris. Neki su rekli na tamjan. Pa dobro, i sad ima lep miris. Eto, pa da, lepo miriše, da. Pa nije na tamjan, ima neki lep miris. Lep miris, da, nije tamjan. Da, baš lep. Neko viče tamjan, neko ono kako ga podsjeti, ali... Da, ne znam šta je, ali je lepo. Lep miris, da, čudan miris. Nije krv, nije miris krvi, nije miris... Da, da, nije... Genijalno, ajmo još jednom ovo, molim vas, da ovo lepo miriše. A na tamjan? Ne, lepo miriše, nije na tamjan. Znači, već u startu tamjan ne miriše lepo. Toliko o tome. Ajmo još jednom samo o genijalnom i ovo, jel mogu da pipnem, jel mogu da pomirišem. Da vidimo još jednom šta se tu dešava, na šta miriše ovo, jer potrebno je više puta vidjeti, ako ste u čudu, a ja sam juče bio, da vidimo još jednom šta se dešava. Bilo šta. I prosto koža je potpuno normalna. Normalna koža, nema ništa. Onda pipnem. Naravno. Zvali ovo? Ne. Ljudi, stvarno, ovo mi je cveće. Kako zoveš? Jero, tog prvog dana i miriš, onako ima čudan neki lep miris. Neki su rekli na tamjan. Pa dobro, i sad ima lep miris. Eto, pa da, lepo miriše, da. Pa nije na tamjan, ima neki lep miris. Lep miris, da, nije tamjan. Da, baš lepo. Neko viče tamjan, neko kako ga podsjeti, ali... Da, ne znam šta je, ali je lepo. Lep miris, da, čudan miris. Nije krv, nije miris krvi, nije miris... Da, da, nije... Nije, da, nije miris krvi, nije... E sad, pošto nije miris krvi, pošto nije miris tamjana, jer zna se da tamjan ne miriše lepo, a ovo što je čoveka obeležilo... ima lep miris. Jako me zanima sada vaše mišljenje šta se desilo. Kakvo je ovo čudo? Da li ste videli da su Sarapa i Deja potpuno onako šokirani, kao čoveče, neverovatno, kakvo čudo. Pa me zanima šta vi mislite, šta se desilo sa ovim čovekom, na koji način mu se ovo pojavljuje na čelu, nije ovo, dakle, to je krst, mu se pojavljuje na čelu, pa me zanima imate li neko viđenje ove situacije, pogotovo što to je to i lepo miriše, nije na tamjan. Kain po drugi put među Srbima, hvala Gile, ovo je Kain, je na ovaj način bio obeležen i ovaj evo čovjek koji se zove Nenad je dakle u sličnoj situaciji. Najlakši način da se pojaviš na Pinku, eto ga u realitiju za neki dan. Dobro. Marko, ti si legenda, caki, hvala ti.
pao na glavu kad je bio mali kao i svi sa Pinka. Ali ne, nije pao na glavu, njemu se to ne dešava svaki dan. Njemu se to dešava samo za praznike. Uostalom, vidite da se malo izbunio pa da je pomešao, da nije ovaj put se Hristos se rodio, nego Hristos voskrese. Malo se zbunio. Izgleda, ne znam da li mu se to dešava i kad su vaskršnji praznici, da li i tad ista situacija ili je samo na dan Hristovog rođenja. To mi je sad zanimljivo. Neko je napisao kožna bolest. Pa nije, kako kožna bolest kad lepo miriše? Ne miriše na tamnjan, nego čak ne miriše ni na krv. Ako je Deja to pipnula i pomirisala i vidjeli ste da nije ništa to sad imali, vidjeli bi kod Deje neku reakciju da to nije lepo. Da, znači nije, nego ima neka tajna. Samo da vidimo šta. Kaže, buksna i sona kiselina, ja nemam drugo objašnjenje. Da, pa neki su, vidim, juče komentarisali kako je on to čovjek sam sebi šatro na glavi crtao ili rezbario nečim. Pa nije valjda lud da sam sebe povredi i to na dan tako veliki praznik, ako je već čovjek i vernik. I to, ne. Meni to prosto deluje neverovatno da je to. Dobro, kaže obeleženi SNS-ovac. Dobro. Čuda se dešavaju u Srbiji. Samo da vidim šta mi je sa Viberom. Nešto je zabagitiso. Evo ga. Da, čuda se dešavaju u Srbiji. Pa naravno. Pa nije ovo ni prvo ni posljednje. Pošto se to navodno dešava već 10 godina, interesuje me gde su bili novinari. Da, bravo, hvala što ste me podsjetili. To se dešava, koliko sam shvatio i ja i čuo u prvoj nekoj verziji, da se to dešava već 10 godina. Kaže, kako se nije ranije čulo za njega? Još navodno leči teške bolesti dodirom. E, to sad ne znam. To, bilo je dosta informacija. Prvi put sam neku tu informaciju video baš za Božić ili za Badnji dan kad se to negde pojavilo na društvenim mrežama. Bilo je to i po nekim portalima. E sad, ovo nisam pročitao da leči teške bolesti, ali jeste, mislim da ovo nije prvi put. Pa i u osnovnom čuli ste da je on hteo da krsti kuma da bi se kum venčao i onda je prvi put se to pojavilo kad ga je pomazao otac po sveštenik po čelu. Dobro jutro. Hoće to od Sodome Gomore do mesto spomaže. Dobro, nemojte, nije on čovjek, deluje da nije sa te strane, naprotiv. Ne bi ja tako, dobro. Dobro, ovo za domestos nije loše. Sutra ja gostujem, ukazuju mi se Dolovac i tata Branko. Zagorka Dolovac ne može da vam se ukaže, tu Bog ne pomaže. Tu ne pomaže niko i ništa, pa ni Gospod Bog na Božić. Dakle, Zagorka Dolovac da vam se ukaže, nema šanse, tata Branko i tu i tamo, ali Zagorku Dolovac videti nećete ni na bogojavljenje, nema šanse. Znači, ni da zamislite želju da je vidite, neće se to desiti, nemojte se tome nadati. Ok, kaže, Sara pa ga nešto pohotljivo gleda da ne miriše na vinjak. Naši su stari govorili, čuvaj se obeleženog. Dobro, ali on je čovjek obeležen, nije obeležen, nego ima krst. Kaže, uzroci pojave stigme, pa sad ste mi sa Wikipedije poslali o stigmatičarima. Da, postoji ta priča da možda on ima neke božije rane. Čak sam video da je i neki sveštenik to komentarisao i kaže, ukoliko je ovo tačno, Nenad nema razloga da se plaši, to je božiji dar. Svašta ćemo da čujemo mi ovde. Stigme su, dobro, sad ovde ste mi pisali šta su stigme, to je sve okej. Kaže, stigmatičari su pripadnici katoličke vere, dobro, ali ovaj čovjek nije, ovaj je čovjek pravoslavne vere, ako je to iz te priče. Kaže, poznajem novinarku koja ga je otkrila, dečko je prilično skroman i nije prevarant.
Tako da nije čovek za ismejavanje. Prvo, niko nije rekao da je čovjek prevarant. Ja samo pitam odakle i na koji način se to pojavljuje. Pošto ste Mićko već rekli da nije... Prvo, šta znači nije čovjek za ismijevanje? Hoćete da mi objasnite, molim vas, onda šta mu se dešava? Evo, poznajete novinarku, znate da je dečko skroman i da nije prevarant. Super, sve prihvatam, slažem se. Nije za ismijevanje, a šta se onda dešava? Ajde, molim vas, objasnite mi vi. Ako imate neko teološko ili naučno objašnjenje za ovo, ja bih voleo da znam šta se dešava. Evo, ajde, napišite mi, molim vas, i ja ću odmah pročitati prvo vašu poruku, ako već znate šta. Je li vam objasnila ta novinarka šta se konkretno tu dešava? Ili je to samo ćemo da ga nazovemo čudom, pa da kao prihvatimo to je čudo i to je to. Treća stvar, u ovoj emisiji nemojte se javljati da kažete da nešto nije za ismevanje. Pa mi ovdje ismevamo svoje porodice, svoje prijatelje, ismevamo sami sebe, ismevamo sve živo i sad ćete vi da kažete da nešto nije za ismevanje. Pa sve je za ismevanje, kako da nije? Ovo je takva emisija. Bez obzira u kakvom ludilu živimo, mi se trudimo da ova emisija koliko toliko bude i dalje zabavna. Nije za ismevanje. Poznajemo doktorku. Jel poznajete vi njega? Napišite mi, molim vas, šta se čovjeku dešava. A da je dečko skroman i da nije prevarant, verujem. Samo me zanima odakle to, na koji način se to pojavljuje kod njega. Stigmata, to je stigma po crkvenom. Dobro, kaže, autoput te gradi se i gotov put. Dobro. Krstača, dobro, nećemo baš to. Da vidimo, kaže, ne ismevaj, nemojte ljudi tako, mislim, nećemo naravno ništa loše želeti nikome, a ubre, vi ste, vas nekoliko baš ima crne misli. Dešava se... nekoliko poruka koje ne bih stvarno da pročitam, nije u redu. Ne ismevaj bolesnog, sve ostalo po zasluzi. Pa jest, hvala, ja ne mislim da ovaj čovjek bolestan, da mu ništa ne fali. A ovo ste u pravu, dakle, samo ljude koji su, eto, imaju neku vrstu problema, ne treba ismevati sve ostalo. Uostalom, čuli ste Darka na koji se način on šali i sa sobom i sa sobstvenom porodicom i onome što mu se dešavalo u životu, pa sad kao nije za ismevanje. Prelistavanje trećeg oka na Pinku. Dobro. Da vidimo, kaže Petar radi kao semafor. Sreća pa nije doba komunizma, pojavila bi mu se petokraka. Pa evo, vi koji ste malo stariji možda si sećate da li je bilo pojavljivanje petokrake, da li je dolazilo do takozvanog prezvezdavanja. Kad je recimo neki veliki praznik, na primjer 25. maj, da li onda je bilo ovih pionira ili pionirki ili bivših partizana kojima se pojavi petokraka na glavi? Dobro. Što se tiče, ovo je sad i za zagađenje, možete i to da pišete, nemam ništa protiv. Što se tiče zagađenja, potpuni paradoks je taj da ne možemo da uvezemo kola ako nisu Euro 5, a možemo da se grejemo gumama i ako je na kolima auspuh manji 100 puta od odžaka od parnog grejanja. To država može u sljedećoj godini klauzulom da reši. Ovdje se ljudi greju ugljem, to štipa za oči, to je tačno. Kad bi prešli na pelet ili neko ekonomično gorivo, to bi bilo dobro. Pozdrav, odlično. Evo, čovjek ima, Miodrag ima dobar predlog za to. Zašto? Kako da se eventualno reši zagađenje? Kaže, zašto onda non stop ismevamo ministra odbrane, ako kao nije ako ne treba vređati, ako ne treba ismevati ljude koji nisu baš skroz zdravi. Ministar odbrane je bre zdrav. Apsolutno zdrav čovjek. Ništa mu ne fali. Juče sam ga gledao na televiziji. Zdrav, prav. Nema bre šta. Ne znam uopšte na šta aludirate. Meni on deluje potpuno ispravno. Fizički.
Kaže, aha, kaže, nije jedini, evo, meni se pojavilo AV. Ali, aha, dobro, na nekom drugom mestu. Video Sarapu, kaže čovjek, pa se prekrstio. Sad će sve prikazivati i dovoditi u emisije samo da bi se skrenula pažnja sa životnih problema koji je u ovoj zemlji sve više. A šta mislite, da li ljudi veruju? Evo, i voleo bi da mi se jave ljudi koji veruju da je to tako. Evo, javio se ovaj čovjek malo pre i kaže, poznaje i novinarku, zna da dečko nije prevarant i sve to super. Mene samo zanima da li verujete da je to moguće i kako, recimo, evo ja za svojih 40 godina nikad nisam video da se pojavio neko, možda nije stigao do medija, možda nije dobio šansu da na televiziji kaže i pokaže to što mu se događa, ali jeste vi u svom životu videli tako nešto, jel verujete da je to izvodljivo, dakle, da je moguće da se baš na taj dan to pojavi ili, mislim, ili je ovaj, to ipak samo neka fora. To me zanima. Ne kažem ni da je čovek prevarant, ni da nije, samo me je zanima da li je to moguće i da li u to verujete. I nastavit ćemo da pričamo posle ovoga. Ima tu još nekih tema, ali je vreme da idemo na reklame i čujemo se uskoro. Dobro, nastavit ćemo dalje sa ovom meni vrlo, vrlo interesantnom pričom i dosta onako tajnovitom stvari koja se desila ovom čoveku, Nenadu, da vidimo na koji način se dešava da mu se za velike praznike pojavi krst na čelu i to, eto, se desilo prvi put u crkvi kada je išao da krsti svog prijatelja, budućeg kuma. A pošto su ovde neki ljudi postavljali pitanja da li je rekao za vreme odreda u crkvi ili za vreme obreda i šta je još rekao, evo još jednom ćemo da pogledamo, zamolio bih kolege iz režije da još jednom vidimo ovaj prvi deo i da vidimo šta se tačno desilo, da ne bude neke zabune. Odbaguje ovaj komp. Aha. I vi posle kažete da nema čuda. Evo ga, nema. Neće da krene. Pa vi posle recite da stvari nisu... Vidite da sam kažnjen zato što pravim štos na račun ovog čoveka. Zaista neće, verovali ili ne. Ništa, pokušat ću da odblokiram komp, pa ćemo da vidimo nešto kasnije šta se dešava. Inače, imam neke preskoke na kompjuteru i što se tiče Vibera, ali dobro, to je tako. Tehničke stvari u emisiji uvek mogu malo da poremete situaciju, što ne znači da se ne treba snaći ići dalje. Ajmo da vidimo šta vi mislite o ovome. Da, ima znači pitanje da li je rekao odreda ili obreda, ali dobro, ja ne bih mnogo čak ni ulazio u to. Čak i to što je rekao Hristos Voskrese. Čovjek ne gostuje prosto često na televiziji, trema uradi svoje i ja to smatram za nešto što je sasvim okej. Nije to nešto o čemu treba raspravljati. Dešavaju se lapsusi i nama koji radimo godinama, kamoli nekom ko prvi put uđe u studio. Ali ovo je meni jako važno i zanimljivo. Da li se to Bog javlja na neki čudan način kroz neke od nas za određene praznike? I ako je to tako, da vidimo šta o tome kaže vera, religija, sveštenici, a i vi obični, odnosno mi obični smrtnici. Kaže, Sarapa nije smeo da mu priđe, uplašio se da mu ne kine u lice.
Zovite ga, kaže, u emisiju za mesec dana. Ejš, pa da vam posla, šta da ga pitamo. Mislite da li će i dalje imati... Pa neće. Ja mislim da se to povuče njemu posle nekog vremena i sad, na primjer, tamo do uskršnjih praznika se neće verovatno ni pojavljivati. Kako? Pogotovo kad se okupe, evo, kaže mi ovaj... Moj prijatelj Tonac Mare da kad se okupe, onda da em što truju iz vazduha, pa još preko Pinka, neće da izađe na dobro. Ej sad, nemojte tako da se, mislim, ne truje se preko Pinka. Sad će AV kaže da poludi što to nije njemu desilo. Pa, njemu će se desiti sigurno nešto slično, jer mi smo sve do sad videli, osim toga da on ima i neke božanske, neka božanska svojstva, ali verujem da će se i to u nekom trenutku pojaviti. U ostalom, videli ste kako kad on sedi, oko njega vladike stoje, tako da nema problema. Dobro, kaže, svakog dana kad vidi ko je na vlasti, udari glavom u zid, ali zaboravi da mu Keva svakog 6. januara okači krst na zid. Aha, može bude, da. Može bude to. Može bude. Da, ja udaram glavom u zid često kad vidim ko je na vlasti, ali bi, znači, trebalo negde da stavim i krstić jedan, pa da, onda kad udarim da možda ostane. Treće oko možda i miriše na... pa čuli šta god to bilo. Kaže, pozdrav Marko, a što se čudiš što je na Pinku gde je nekad Mitrović osveštavao seriju? Pa dobro, da, to je pozdrav iz Podgorice, pozdrav i za vas u Podgorici. Jeste, da, i to se dešavalo. Uš, da je samo to, svašta je bilo tamo. Krastica od herpesa mogao se pojaviti na čelu. Ja sam do duše sa 4-5 metra videla ženu koja na sred čela od vrha do nosa ima veliku crvenu krastu. Zabrinula sam se da je neko po sred čela nije udario sekirom. Onda su mi objasnili da se aktivirao podkožni depo herpesa. Jeste, ali vi niste shvatili celu priču. Ovo se čoveku dešava samo za velike praznike. Tako da nije to slučajno. Ej, da mu se to desilo, ne znam, 10. februara, pa da kažemo, eto, to je možda neka prirodna stvar, ali ovo se njemu događa samo za velike praznike. Vulin ministar, zdrav prav, služio armiju. Jeste, tačno. To je na onu priču od malo pre o kojoj smo... pričali da se ne treba šaliti sa ljudima koji nisu zdravi. Ja sam odmah skrenuo pažnju našem gledalcu da to nije u redu i da je naš ministar apsolutno zdrav. Zašto postoji dokazi? Evo, sami ste sad rekli, služio je vojsku, armiju, zdrav, prav. I nema tu mnogo šta dalje da se priče. Pošto mu se to dešava o praznicima, morat će smanji unos alkohola i masne hrane, jer od toga mu se ta velika akna... odnosno čibuljara provali. Dobro. Momak treba da ode kod Mila i da u novči uzme lepe pare. A što kod Mila? Kaže, ma pomazenije, pomazao ih kačavenda. Dobro. Dajte, ljudi, kaže, on je sebi nacrtao to na glavi i zeza narod. Zlatko, pa nemoj tako, druže, pa je li moguće da si tako pojednostavio celu ovu situaciju? Pa ne misliš valjda da je on sam to sebi napravio? Uostalom, ste videli da Deja kaže da to lepo miriše i da niti miriše na krv, niti miriše na tamjan, čak ga i ne boli. Viš, Zlatko, možda si ti u pravu, druže. Kaže, kakva televizija, takav gost, pre studija je bio kod Željka, dobro. Mora da je iscrtao sa nekim mirišljavim flomasterom. Dobro, da vidimo šta dalje ima. Dobro. Pitaj, kaže Marko, nekog profesora hemije koji će vam objasniti koje su te supstance. Oba dve su u tečnom stanju. Krst nacrta krst tom hemikalijom, pa kad se osuši, kada se poprska vodom, pojavi se krst. Marko,
to je fora. Te hemikalije koje se ne vidi dogod nema kontakt sa vodom postaje vidljivo. To znaju hemičari. Ja sam pravio pre 30 godina novogodišnje čestitke na tu foru. Aha. Ajmo još jednom. Znači, pitaj nekog profesora hemije koji će vam objasniti koje su to supstance. Krst se nacrta tom hemikalijom, pa kad se osuši, kad se poprska vodom, onda se pojavi krst. Kaže, to je fora te hemikalije koja se ne vidi dok god nema kontakt sa vodom, postaje vidljivo, to znaju hemičari. Dobro, hvala, ovo možda bude neko logično objašnjenje. Naravno, čuli smo, evo, čovjek zna novinarku koja ga poznaje i kaže da nije dečko prevarant i ja želim da verujem da nije. Ali opet, ja u sve sumnjam. Prosto morate me razumeti, posle svega što smo svi zajedno ovde preživeli, posle svega što sam čuo, pročitao, video za ovih 40 godina svog života, ja moram u sve da sumnjam. U Srbiji toliko razloga ima da se sumnja u svakog čoveka, od mene pa nadalje, da tu nema uopšte, mislim, govorim prvo sebe zato što neću da mislite da se u bilo kom smislu raznajam od vas ostalih. Ali ovde je toliko razloga ima da se u ljude sumnja. Da to neverovatno. Tako da ovo objašnjenje je tačno, a ja verujem da će za koji dan da se pojavi nešto, neka informacija, da će da izađe u javnost neko ko zna i da će nam rasvetliti ovu situaciju. Vidjet ćete. Evo, ako se to pojavi, naravno, odmah ćemo o tome pričati. Dobro, da vidimo šta još, imate li još neku reakciju na to. Samo da vidim. Imamo jednu sliku. Još jednom čoveku se nešto slično desilo. Evo, molio bih samo da to možemo da vidimo. Može li malo krupnije? Može. Evo da vidimo tačno šta je. Evo da nisam baš preterao. Znači, evo ga. I ovaj gospodin ima sličnu situaciju. Njemu se to ne dešava samo za praznike, nego kad posećuje neka mesta na kojima se toče alkoholna pića, na primjer. Znači, nije jedini. Ok, idemo dalje. Sasvim sigurno je rekao odred, nasmešila sam se. Dobro, ajde kažem to da ne zamerimo čoveku ako je pogrešio, možda je od treme, a možda i to i zove odred, otkud vi znate. Jeste vi sigurni da je to, da se to zove obred? Da li je Ružičasta TV juče osudila one iz Informera i Telegrafa, trebalo im je sve tiraže pokupiti i odneti u spalionicu? Ne znam, nisam juče gledao tu televiziju. Ovo što sam skinuo je sa društvenih mreža. Trudim se da, ako ne moram, to i ne gledam. Ali ne znam da li su ih oni osudili. Uglavnom, video sam da su udruženja reagovala. Čak se Srpski Telegraf kao nekim saopštenjem i izvinio porodici male Monike i njoj kao njenoj porodici i javnosti. Što se njih tiče, ne znam, a što se nas kao javnosti tiče, mislim da se izvinjenje ne prihvata. Nego nemojte to u buduće nikad više da radite. To će biti bolje nego da se izvinjate. Šta znači izvinjavamo se? Mislim, i to su samo oni. Ostali koji su to pustili se nisu ni izvinili. Naprotiv, čak su obrnuli priču pa napadali neke druge ljude. A da probaju, kaže, alkoholom to da mu skinu. Dobro. Jutro kod Sarape i Sarapinog apostola. Pozdravljam te pet puta i nećeš da me pročitaš. Hoću, druže, hoću. Zoki, mnogo je poruka stiglo. Ljudi imaju šta da kažu povodom ovog zaista retkog slučaja i nečega što mora da se istraži i moramo da vidimo šta se dešava. Dakle, odakle se to pojavljuje i na koji način to dolazi. Mare, za tebe najjače ste. Želim brzo oporavak Daretu. Kaže, slušaj me bre, čelom je štopovao petardu. Dobro. Hvala, hvala na pozdravu i možda, kaže, ide kod nekog nespretnog popa na liturgiju koji se molio
koji se malo više zanese kad peva, pa ga zvekne kandilom u čelo. Ovu misteriju sa krstom može da reši gospodin Marić na Happy-u. Ja i verujem da će ovaj dečko sledeći neki put, odnosno sad narednih dana, vidjet ćemo šta će se desiti sad za pravoslavnu novu godinu. To je sledeći praznik. Ne bih ja tek tako olako ispuštao ovu priču. Vidjet ćemo kako će se tada i šta će se tada desiti. Kaže, nije prevarant, nego zajebant. Otkad sam sebe uhvatila u laži, više nikome ne verujem. Bravo, Jelka. Bravo, Jelka. Ovo je super. Da, ovaj... Dešava se i to. Dešava. Pa svi smo od krvi i mesa. Šta sta? Nema tu šta. Mislim da su veće šanse da se ovo desilo nego da se ministar Šarčević pojavi izbeljen kao Michael Jackson. Pozdrav od Miška iz Odžaka. Pozdrav, Miško. Pusti ponovo, molim te, nismo videli. Ej, bre, kako niste videli? Ajde, evo, pustit ću još jednom. Samo da vidim da li će ovaj komp ovaj put da proradi ili će da me i dalje nešto tu zezam. E, ovaj put će izgleda da proradi, samo jedan sekund i evo, zamolio bih kolege iz režije da vidimo još jednom šta se desilo. Podseća na limfu, a potom krenu sukrvica i krv. Nenad Pavlović je sa nama. Nenade, hvala što si došao u naše novo jutro i... Dobro jutro, želimo i srećne praznike. Dobro jutro, Hristos Voskrese. Vajstinu. Vajstinu. Vajstinu se rodi. Se rodi, da. Kada vam se... Kada vam se prvi put desilo ovo promjene? Šta se tačno dogodilo? Prvi put mi se desilo pre 9 godina kada sam tadašnji, mislim, prijatelja te da krstim da bi se venčao u crkvi u kojoj se on krstio tog odreda krštenja. Sveštenik je pomazao njega uljem, pomazao je mene uljem, da bi mene to ulje počelo posle izvesnog vremena kao da pecka. Dobro. I počelo je da mi crveni. Dakle, pomazao ga je sveštenik uljem, definitivno je odred, pomazao ga je uljem i jednog i drugog i na kraju se eto desilo ipak da je to ulje počelo da pecka. Evo za one koji nisu videli i taj drugi deo, sada ćemo videti i drugi deo, samo jedan sekund, možemo da vidimo i ovo. I prosto koža je potpuno normalna. Normalna koža, nema ništa. Sam da pipnem. Naravno. Razboli ovo? Ne. Ju vidi stvarno, ovo mi je vodilo mi je cvrđe. Zoveć. Tog prvog dana i miriš, onako ima čudan neki lep miris. Neki su rekli na tamijan. Pa dobro, i sad ima lep miris. Eto, pa da, lepo miriše, da. Pa nije na tamijan, ima neki lep miris. Lep miris, da, nije tamijan. Da, baš lep. Neko viče tamijan, neko ono kako ga podsjeti, ali... Da, ne znam šta je, ali je lepo. Lep miris, da, čudan miris. Nije krv, nije miris krvi, nije miris... Da, da, nije... Ne znamo šta je, ali je lepo. To je najvažnije u celoj priči je da je lepo slađo i eto, dakle, za vas koji niste videli, kaže čovek na Božić čestita Uskrs, jeste malo, pa kažem, zbunio se malo jer i to i ovaj odred umesto obred, sve se to dešava kad je trema presudna. Kaže, pošaljite ga kod patrijarha, 9 godina đavolski broj. Dobro. Da, jel smijem da pipnem i meni je to bilo super. Jeste, rekao je Hristos Voskrese. Da, verovatno ste se vi sad kasnije uključili pa niste čuli prvi put kad sam to puštao. Da vidimo šta još imate da kažete. Taman imamo nekih minut dva do reklama, pa ćemo posle reklama preći na još neke teme. Ma čovjek je, kaže, alergičan na mast kojom se pomazao. Ne, njega je sveštenik pomazao uljem, a i tog njegovog prijatelja. Prijatelj je prošao bez tog, bez pojave krsta, ali kod ovog čoveka je to počelo prvo da pecka i videli ste na kraju kako se završio. I kaže, i krstio je druga u crkvi da se on već krstio, pa mi liči da se zbunio jer nije dobro naučio ulogu. Dobro. Stigme se pojavljuju, ali ne tako lijepo iscrtane. Neko napisao, ala laže. Dobro, nemojte tako, mislim. Mora da je greškom pop pomazao uljem za dvotakne motore.
Dobro, Risto. Zasmio si me, druže. Hvala ti. Sjetite se koliko je vidovnjaka i čudotvoraca bilo 90-ih. Pa naravno, ja to i pričam. Ne možete ovdje, bre, verovati nikome. Pa ja neke od njih znam i privatno. I znam da se zezaju s narodom i smešno im to što rade. Znači, neću namjerno da ih imenujem, nisam lud da mi ljudi zamere, ali i neću nikome da kvarim. Verujte u šta hoćete, vaša privatna stvar. Ali znam, bre, ljude koji se igraju s tim stvarima, zato ne mogu da poverujem. Ja sam vernik, ali ja u ovakve stvari da poverujem ne mogu. Znači, jer ipak... Kako bi vam rekao, nisam sklon tome da posle 40 godina sad poverujem da je nešto ovako moguće da se desi. To je moje lično mišljenje. Možda je to i stvarno, mislim. Ajde, kako ko. Voleo bih da se javi neko ko stvarno veruje. Neću se ismevati, neću ništa reći loše, ako se neko... Ako neko veruje, baš bih voleo da čujem, samo da mi objasnite u čemu je fora. Vama koji ste već to objašnjavali, svaka čast, svega ste se i svačega setili. Nije Nenad zbunjen, dobro, ajde, nećemo ovo, nećemo vređati čoveka ni slučajno. Pa šta znači nemojte više to da radite? To je kao da ubici kažete nemoj to više da radiš. Pa juče su ubili privatnost jednom detetu i njenoj porodici. Pa ne, ja se slažem, Ljubice, možda me niste dobro razumeli. Ja sam rekao da izvinjenje koje, navodno neko izvinjenje koje uputio Srpski telegraf, ne treba prihvatiti. I da ne samo da ne treba u buduće to da rade, svakako da treba da budu kažnjeni novčano ili već da mi imamo sad ovdje neko regulatorno telo koje je oštro, ozbiljno i bavi se svojim poslom, ovi bi juče platili ozbiljne kazne, penale i ne znam koje su sad već posljedice kada objavite ovako neki tekst. Znači, nije ovo moja molba njima da to više ne rade, nego to je priča da su to uradili juče i nikada više, ali da se to ne bi ponavljalo, mora u državi da postoji neko ko će da sud, ne znam ko već to radi, ko će takve stvari kažnjavati. Jednostavno, ja nešto jezivije u medijima, čak i takvim tabloidnim budalaštinama, od onoga juče nisam video. Tako da, možda se, Ljubice, nismo razumeli. Nisam mislio kao nastavite sad dalje, pa nemojte da vam se ovo ponavlja. Ne, naprotiv. Dobro. Šta imamo još? Mare, meni se to isto pojavilo, samo nije na čelu. Da li da idem na Pink ili ne? Tražit će Sarapa da pipne, da. Imamo još jednu kolegu koji ima isti problem i njemu se to isto pojavilo. I on i sad ne zna, ja vam naravno neću reći gde, ali on sad ne zna isto šta s tim da radi, na koji način da sad reaguje. Nije mu baš... svejedno. Dobro. Kaže, to se javlja od previše organske hrane iz Jovanjice. Može biti. Crkva je jako skeptična prema čudima. Da se ispovedi, dobio bi epitmiju. Epitimiju. Epitimiju. Dobro. Sjećate li se majstorske radionice? Mogu li sad svi sa Pinka da pomirišu u vezi sa Ivanjicom? Da, ono kad Paja Vujsić zbog Steve Žigona tera sve ostale da mirišu, da li mu nešto gori u automobilu. Sjećam se, kako da ne. Dobro. Kaže, njegov badnjak je vjerojatno imao najviše varnica. Hvala, Mare Care, Popovi u nedostatku ulja za... pomazenije koriste SEA 30. Ok. Popa ulje i vino nabavlja od Del Boja. Dobro. Da vidimo samo još neku poruku pa da idemo na reklame. Da, vidim da mnogi od vas misle da je to neko ulje iz Jovanjice. Trenutno veoma popularne.
kaže, aha, nisam hteo tebi da dobro, sve u redu. Da vidimo šta još tu ima. Kaže, normalna, koža normalna, ali on baš nije. Neverovatno je kako pop pravilno nacrtao krst i koje debljine sreća da ga nije oprskao vodicom. Izgledalo bi kao da ima varičelu. Ok, ulje od paradajza iz Jovanjice. Dobro, vidim da polako ta Jovanjica pobeđuje u svim neobičnim stvarima koje se ovde dese. Poveže se ono što se dešava u Jovanjici sa nekim čudnim situacijama. I ja imam isti slučaj kao ovaj sa krstom, dečko je iglom i jednim motorčićem uz boju crtao po mojoj koži i eto, sad ne može da se skine. Čudo jedno, kaže Žarko. Odlično, ako je režija saglasna, možemo na reklame, tako je, tamo nam je vreme. I posle toga imamo novi SNS spot. Spot za novu godinu, spot koji ohrabruje, spot koji bodri, spot koji nas ponovo deli na naše i njihove i kojim nam oni poručuju da koliko god ih neko ne voli, oni će ići napred i od ove zemlje napraviti čudo. Razno su evo već čuda napravili, videli smo i jutros, ali to ćemo posle reklama kada najpre pogledamo taj novi spot i ovaj je fenomenalan kao i prethodni što su im bili. U novu godinu smo ušli i sa novim spotom Srpske napredne stranke koji, šta vam poručuje, da ne prepričavam ja ovako jedno remek delo, ali ćemo ga zajedno komentarisati nakon što ga odgledate, pa bih evo zamolio Gileta da pređemo na ovaj genijalni spot. I ponovo me ovo nešto zeza. Ništa. I posle se vidite, čudite kada Arko kaže neko mi je prčko ovde po kompu i ne znam šta radio, ali očigledno da nam nešto sa ovim kompom se dešava neplanirano. Ajmo da probamo još jednom. Kardio vanilica, pući će mu srce. Koje srce, pući će traka. Ajmo. I vi spadate među ljude koji ismevaju one koji se trude da postanu bolji. Ismevaju one kojima nijedan posao nije težak. Vidite, dobro dan. Treba vam radnik. Da, evo je prijema popunite. Jo, do pre 5 minuta u tovaru ugalju u nekom podrumu. Sutra treba da mi mese burak. Ismevaju one koji se bore za svoju porodicu, svoju decu, za sve nas. Ja vidi ovu nesreću što kopa. A mi nemamo kafu da popijem, mesecima. Ajde, zapni to malo, bre. Koliko god da nas vređaju, mi smo borci. Mi smo pristojna Srbija i ima nas više. Pratimo svoje snove. Nazdravljamo za godinu novih početaka, za godinu truda i dostignuća. Želimo srećan Božić i uspešnu godinu svim građanima Srbije. Srpska napredna stranka. Da. Ajmo da vidimo šta nam govori novi spot stranke koja je, nažalost, već osmu godinu na vlasti, i to apsolutnoj vlasti ovde u Srbiji. Dakle, njihovi spotovi ne samo što nisu napravljeni po nekakvom, kako bih to nazvao, po nekakvom scenariju koji ima neku poruku i ima nekog smisla koji bi trebao pozitivno nešto da pokaže ili da njih reklamira, da kaže nešto šta su oni uradili, ne. Svaki njihov spot je napravljen tako da napravi duboku podelu među ljudima. I oni to vrlo dobro rade. Ja mislim da smo mi društvo koje nikada u svojoj istoriji, bar od kako sam ja
svesno biće, nije bilo više podeljeno na naše i njihove, mi i oni, i to naravno prave ovi ljudi koji stvaraju ovakve spotove. Dakle, videli smo ovde da najpre oni se navodno bore za one ljude koji su socijalno ugroženi i koji, eto, hoće da rade i za malo, koji hoće da se trude, koji ne pitaju kolika im je plata, koji ne pitaju kakav posao treba da rade, kojima nije teško, a na udaru su nekih ljudi, to je sad ova neka, nazovi druga Srbija, koja kao tu vrednu, radnu, kako to predsednik obično voli da kaže, marljivu Srbiju, stalno nešto vređa, ponižava i tako dalje. Vrlo tendenciozno pravljen spot sa namerom da dodatno, kažem, udari po tim podelama, da se dodatno ljudi među sobom izdele, pa kakvi ovo je ono, seljaci, radnici i poštena inteligencija nije ništa naspram ovoga što rade i Srpska napredna stranka i ovi koji im prave te spotove. Ovo je dakle ideja da se obratimo siromašnim ljudima, ljudima koji nemaju nikakvu nadu, ljudima koji će biti zadovoljni da radi sa 25 i sa 30 hiljada platu. To su oni ljudi za koje kad kažu prosečna plata, ne znam, sad je kao 500 evra šatro, nije. Oni pričaju da jeste, nije, nego da onda objasne eto kako su oni na strani siromašnih, kako su oni na strani onih koji nemaju i sada svako ko živi dosta loše, a puno je ljudi u Srbiji koji žive na ivici egzistencije i to svi znaju, pa i ovi koji vladaju, nego neće to da kažu, naravno kako bi dobili sledeće izbore i kako će taj narod za njih da glasa, nego hoće eto, da im poruče ne brinite, mi ćemo vam umesto 25 dati 27.000 platu, mi ćemo vas umesto da ne znam, kopate po ulici, staviti da mesite hleb i to smatrajte za veliki napredak, a ovi što vas kao nešto vređaju, ponižavaju, gledaju vas sa visine, ne treba, eto, kao to je, ovi se trude da od sebe nešto naprave, a ovi neki idu i kao pljuckaju od ozgo po tom narodu. Moram priznam da sam, kao i obično, zgrožen spotom koji je napravila Srpska napredna stranka. Ne zato što je spot glup, njihovi su spotovi inače glupi, nego što je vrlo, vrlo tendenciozno napravljen sa idejom da dodatno svađa i deli ljude koji ovde žive. Oni to rade uporno već godinama i ono što bi moglo iz ovoga da se izrodi nije ništa dobro. Ovi ljudi koji imaju malo više će početi da budu predmet mržnje ovih koji nemaju. Što se izbori budu bližili, ovakvih spotova će biti sve više. Jasno je naravno njima da oni mogu da se obraćaju samo onim ljudima do kojih recimo stižu samo televizije sa nacionalnom frekvencijom gde možete na tri kanala ili četiri istovremeno da gledate predsednikovu konferenciju za medije i gde ne možete čuti nikakvo drugo mišljenje niti opozicionih političara, niti stručne javnosti, niti nekog ko profesora sa fakulteta i nekakvog pametnog sveta koji ima šta da kaže. Vrlo dobro oni to znaju i zato to tako i plasiraju. Eto, to je otprilike moje mišljenje, a sad me zanima šta vi mislite i kako vam to izgleda. Naravno, ne mora sve da bude, vaši komentari ne moraju da budu ni blizu ovako ozbiljni kao moj, ali ja sam morao kažem šta mislim, zato što ne želim prosto da puštam da ovakve stvari prođu, a da se o tome ne kaže direktno ono šta je poenta, nego eto kao sve što oni rade, oni nama stalno deluju smešno, zbunjeno, blesavo, ti njihovi gafovi su nam postali deo već sad kao neke satire, nije tu više ništa smešno, sve što rade je vrlo, vrlo smišljeno,
i ja bih čak dozvolio sebi da kažem zlonamerno u cilju što veće borbe da se eto podeli taj narod za samo na one koji su za Vučića i protiv Vučića. Ne ferma on ni Srpsku naprednu stranku, ni ovo sve ostalo, ni opoziciju, ni poziciju, baš ga briga. Važan je on, oni koji ga vole, dive mu se i obožavaju ga i oni koji eto, ne spadaju među te, odnosno koji u njemu kao Bogu mogu da vide neku manu. Ok, da vidimo šta kaže Miodrag. Možda će zli jezici reći da je glup spot, ali baš je lepo prilagođen botovskom mentalnom sklopu. Jest. Jeste. I to kad sada pogledaju neki ljudi, oni će kažu, eto, vidiš, mi koji smo siromašni, mi koji smo poštena Srbija, oni su poštena, radna, vredna Srbija, a ove su ovamo neke prikazali, pritom koliko ima ovakvih i ovih koji, ako ima ovakvih u spotu, kao što su ova dvojica koji sad kao sa visine gledaju, vređaju, ko još, pa nije niko za vreme sređivanja ulica po Beogradu i u drugim gradovima kada su raskopavali i sekli drveće, niko nije za to krivio radnike, nego su za to krivili gradske čelnike, kako se to obično kaže. A evo ovaj slika i prilika na koji način oni recimo sređuju grad. Ovo je završena ulica 27. marta, možemo to da vidimo kako izgleda. Evo, ovo je recimo kada oni to urade i završe, ovo je sada puštena u saobraćaj ulica 27. marta, čini mi se juče, i evo kao što možete vidjeti, sređena je, uređena, dobro obavljen posao, vidite da nema tu nikakvih problema. Ovo što vidite sa strane, to i ne vidite. To su smislili ovi neki sa ove neke opozicione strane ili ova dvojica iz spota koja kao pljuckaju vredne ove ljude i tu ih nešto ponižavaju. Dakle, eto, tako to oni rade i tako onda to napreduju da ne bude čisto. Dakle, niko ne krivi nikakve radnike kao što je to u spotu, niko se ne ismeva tim ljudima, nego vašim greškama, budalaštinama, onome što radi Vesić, Mali, Stefanović i svi ostali koji su deo te vaše nakaradne ekipe. Kaže, super spot, promocija naprednjaka, u spotu su glavne baje ona dvojica što zezaju radnike. O, bez veze, znači, kaže, u spotu su naprednjaci oni što zezaju radnike. Pa dobro, verovatno, da. Ja mislim da je pre tako. Dobro, da vidimo šta ima još povodom ovog spota. Dakle, razmišljajte malo dublje kada posmatrate bilo šta što se dešava u javnosti i u medijima. Nemojte pretrčavati preko stvari, naročito preko ovakve propagande koja uvek nosi neku poruku sa sobom. I to dosta opasno. Trebalo bi još gore prekopati Beograd, kogod dozvoljava da se po njemu urinira, trebalo bi ga još više zalivati. Ne znam kako će da ga prekopaju više, ali to je to. Kaže, samo da vidim, beži mi poruka, čekamo, dobro, Vesićeve memoare. Šta mislite, šta mi u Užicu udišemo, a te kakvu vodu pijemo? Mogu samo da zamislim. Često dolazim u vaš kraj pa znam. Kad će ovi SNS da shvate da je Srbija i naša, a ne samo njihova? Neće. Neće još dugo, neće nikad. Nemojte uopšte da se, uopšte nemojte da se to pitate. Kada budemo imali normalnu cenu gasa za domaćinstvo, imat ćemo i normalno čisti vazduh. Dobro, ovo je sada nešto i na onu priču o zagađenom vazduhu i te poruke naravno i dalje dolaze u obzir. Neko je rekao, nemojte preskakati i zaboravljati tu temu, nećemo. Ni tu, ni sve druge koje su važne. Bez obzira što smo imali jedan deo emisije koji prosto, eto, moramo malo dati sebi i oduška, ne vredi da se samo bavimo o teškim stvarima. Mare, sve si lepo objasnio, pa Goebbels je malo dete za njih u oblasti propagande. Pozdrav Čika Kratki. Hvala Čika Kratki.
Imali smo iste takve podele 90-ih, ista vrsta podela, isti intenzitet, ista kuhinja, isti su i ljudi. Ako dozvoljavate da se naslonim na ovu vašu poruku, isti su i ljudi, apsolutno. Tako da, kaže... Dobro. Hvala, evo vidim da se i botovi javljaju, što znači da je, da je to lepo, da je emisija gledana i sa te strane. Obično se uključe baš u pravom trenutku, tako da usput naravno izmišljaju i tako. Dobro. Pa spomenite i nas 9, jer se ubismo od pričanja šta se radi u visokom obrazovanju. Naravno da se tu tek svašta dešava, pa i tek će se svašta dešavati. Imamo jednu vrlo zanimljivu temu, ali to ćemo sljedeće nedelje. Baš je reč ne samo o visokom obrazovanju, nego o obrazovanju uopšte. Pa ćemo i o tome pričati. Dobro, ovo stvarno, ako me vređate na osnovu fizičkog izgleda, onda stvarno nemate nikakvu šansu da budete deo ove emisije, niti da vam pročitam poruku. Mislim, znate kako, kogod nema šta da kaže, on onda kaže debeo ti ćale, klempave ti uši i ne znam šta, ali to je već odlika ljudi čije IQ 28. Da li oni stvarno misle da smo mi idioti? Ne. Oni se jednostavno obraćaju ljudima koji treba za njih da glasaju. To je jedino što je za njih važno i zato treba ljudima za koje inače znate da su do sada glasali ili će možda glasati za Srpsku naprednu stranku, treba da pokušate da ih na neki način ubedite da to nije dobro. Ne znam šta je drugo rešenje, jer oni se i obraćaju samo tom svom biračkom telu, oni znaju tačno ko za njih glasa i ostale ljude oni ne fermaju mnogo. A da li misle da smo idioti ili ne, potpuno im je nevažno. Možda su otišli u pekare pa nisu završili 27. marta, pa evo videli smo kako izgleda slika iz ulice 27. marta koja je kao zvanično završena. Otkuda neko u Srbiji živi ovako jadno kao što je ovaj što traži posao, ne mogu da verujem. Da, bravo Jelena, to je isto pitanje. Kako to da nađoše 3-4 čoveka koja onako teško žive, pa eto su im oni našli posao? Zar već nisu ovde svi imali posao? Mislim, nemaju svi, ali manje od 10% ljudi još nema, bar kako oni kažu. Dobro, da vidimo šta još ima. Da li je uhapšen... Dobro. Ne. Da li je uhapšen načelnik koji je provalio Jovanjicu? Koliko sam juče video, došao je demanti iz MUP-a da nije čovjek uhapšen i to je objavljeno u nekoliko ozbiljnih medija, tako da verujem da je to... Da je to... Samo da vidimo. Odavde od mene nije. Dobro. Mogu, kompjuter, verovatno je petak, pa kompjuter ima svoje neke izlete. Šta je poruka lopatama na hipstere? Mi smo pristojna Srbija, ko o čemu? Da, pa jest. U svemu tome ta vredna Srbija, pa i taj pekar iz spota, mora od plate davati reket SNS-u. E sad, nemojte tako, Bobana, kakav reket kad ih oni zapošljavaju, daju im šanse, otvaraju im nove vidike i eto, sa ulice ih sklone za početak u pekaru, iz pekare će posle dalje i tako. Šta su slagali u spotu? Pa ne znam, ako vi mislite da ništa nisu slagali u spotu, sve u redu. Ništa pokvarenije i podlije nisam do sada video. Eš, imali su oni Nebojša i drugih stvari. Nije to jedino. Volim vas do imbecilnosti. Hvala vam, pozdrav za Dareta, da mi bude živ i zdrav još 100 godina. Brzo će to njega proći, prehlada je klasična. Jedan virus, prosto, tako da verujem da će već posle vikenda biti odmoran i spreman za rad za ponedeljak.
samo još da priznaju da su čelnici SNS-a ovi što vređaju one ljude. Aha, vidim, dosta vas je tako shvatilo ovaj spot, što možda i nije daleko od istine. Momci, nas ovde u pokrajini niko ne odosmo kod Orbana. Pa nemojte svi, ako svi odete, i ovako je Vojvodina poluprazna. Bio sam pre praznika tamo, mnogo ljudi je otišlo iz Vojvodine, a bojim se da se to neće zaustavljati, ali lepo i pametno se radi na tome da se ode, da svi odu odavde koji nisu za ove ljude, tako da koji vode državu. Ne znam, vidjet ćemo. Možda će na kraju tako i morati da bude. Ako se naravno ljudi sami ne izbore da bude drugačije. Lepo si rekao, Mare, to je SNS put, ulica Pekara, rov ministarstvo. Okej, da pa dobro. Stiže baš dosta poruka, vidim da vas je ganuo ovaj spot. Kad stigne svuda kao vrhovni, kako vrhovni ne obiđe i ljude u Pionirskom parku, šta su oni? E pa sad polako, ne može sve da stigne. Manje od 10 penzionera, kaže, niste vi razumeli, manje od 10% penzionera nema posao. Dobro, ovaj spot vređa hipstere, to je tačno. Spot je dobar ako ga gledate sa prave strane, jer ova dvojica što kopaju rade u pekari svakako nisu dobili posao preko SNS-a, dok druga dvojica koji se šepure i prozivaju sigurno su dobili uhlebljenje preko SNS-a. Okej, kaže, malo su se zaigrali, nisu svi siromašni ljudi glupi, neobrazovani. Slažem se, apsolutno se slažem. Postoji i oni koji dostojanstveno podnose siromaštvo i bore se kako znaju i umeju. Pozdrav Bojana, u pravu ste potpuno. Vesna kaže da se ubede, pretpostavljam mislite na ovo što sam rekao, da se ubede oni koji glasaju za SNS da to više ne čine, kaže nema šanse. Znate šta, bili smo često svedoci kako se ovde stvari menjaju i kako se i okolnosti menjaju i mnogi, ako se dobro sećate, a ja se sećam, 5. oktobra 2000. godine, do tog datuma ili bar do izbora koji su bili 24. septembra, Milošević je imao, ne znam, 60% podrške u narodu, a Koštunica jedno 3-4. A onda do nove godine je 70% Srbije bilo za Koštunicu. Tako da, čudan smo mi narod kad su te stvari u pitanju i brzo promenimo mišljenje. Zapravo, uvek pređemo na stranu pobednika, se ne lažemo. I onog sekunda kad i ovi koji su sad na vlasti budu počeli da padaju, mnogi će okrenuti i reći, ja nikad za njih nisam bio, nisam s njima u životu se video. Tako da, eto. Kako će oni živeti posle Vučića? Kao i svi mi ostali, vidjet ćemo. Sve po zasluzi, na izbore ne izlazimo, na proteste ne idemo, ali zato na Lepu Brenu idemo jer je džabe, dobro. Evo skromnog doprinosa, dobro. Tu sad imamo kako dimi iz jedne kuće. Botovi su skotovi, brate moji, programirani glasači. Pa dobro, nek se javljaju. Nemam ja ništa protiv da se javljaju u emisiju. To znači da gledaju, a to automatski znači da je rejting ove emisije sve veći. Oni ne znaju da način na koji se sada radi istraživanja gledanosti, bar kod nas ovde, su po najmodernijem mogućem principu i sistemu i svaki gledalac koji se uključi u ovu emisiju i pogleda je zabeležen. Odnosno, ne on kao on zabeležen, ne brinite, neće niko znati ko ste, nego prosto po broju, tačno znamo koliko ljudi gleda ovu emisiju, tako da dobro su došli botovi, apsolutno, njih ima dosta, tako da dobro su došli. A to što me vređaju, znate šta, pa nije, ne može baš svako ni da vas uvredi. Ako je spot režirao Vesić, bit će to srpski kandidat za Oscara, što da ne? Kad je čovjek već postao počasni član udruženja književnika, zašto ne bi bio, recimo, i član udruženja filmskih radnika? Ne vidim neki razlog.
Dobro, inače samo evo pre nego što odemo od reklame, vidim da im je skoro vreme. Želim samo da vam kažem na sve ovo što mi ovde pričamo o našim životima i o tome kako, evo videli smo i spot i šta nas sve očekuje i kako ćemo mi napredovati u narednih nekoliko godina. Reću vam samo jednu informaciju koja će vas, pretpostavljam, potpuno šokirati. Mene jeste, samo da vidim gde se nalazi. A u vezi je sa norveškom državom. Samo da vidimo gde je to. Odnosno, informacija da je... Evo ga. Verovali vi ili ne, tokom 2019. godine u glavnom gradu Norveške jedna osoba je stradala u saobraćajnim nesrećama. Jedna. To je Oslo, to je Norveška, a videli smo malo pre šta je Srbija. E sad možemo na reklame. Dobro, da vidimo još neku poruku pa da se razilazimo. Vidim da su se botovi sad već ozbiljno nalepili, pa šta ste se bre uzbudili, pa dobro, imamo valjda pravo da prokomentarišemo vaš spot. Što se ljutite, mislim, nemojte da ste takvi. Uzmite, pazite, ispada vam majonez, a i ta šunka što ostaje, to sledeći je parizer. Lako, tek je vreme za doručak, bez nervoze, bez panike. Spot vam je takav kakav je, naše je da primetimo i da kažemo neke stvari. I mi koji smo ovde ovoga jutra, eto, sticajem okolnosti ja sam, jer se Darko leči, a i ovi ljudi koji se javljaju, a kao što vidite, pročitamo i vaše komentare, pa gde to još ima. Samo baš ne mogu da čitam ovaj koment, nisam baš toliko lud da čitam komentare u kojima me vređate. Mislim, vređajte, nije to. Znate šta, ja sam za ovih 8 godina od kako ste vi i ovi vaši na vlasti doživeo toliko poniženja, uvreda, pretnji, kleveta, ostajao bez posla, i ko zna šta sve. Tako da, ovo sad što mi napišete neku uvredu, pa to je boze, to nije ništa. Ja sam sa vama pregrmeo mnogo jedan težak period i ko zna, naravno, šta nas sve čeka. Tako da to sad što vas 10 navre ovde i piše neke uvrede, samo pišite. Ne, mene to uopšte ne dodiruje, kažem, mnogo sam gore stvari ja doživeo od vas, mislim, od vas slično, od vas slično, ne, vi ste nebitni, potpuno, pogotovo nemate sliku, potpisujete se sa Miki, Šilja, Paja, znači, tako da samim tim ste kukavice obične, pa i nije toliko bitno, nego od onih koji u vaše ime donose neke odluke. Ali dobro, dobro jutro, Marko, samo napred. Srećna svaka reč, hvala vam. Blokiraš, neću da ih blokiram, baš šta, ne da im prostora. Pa ne, ja im ne čitam poruke. Ja im ne čitam poruke, samo čisto da znaju da su poruke tu, da su oni takođe deo ove emisije, da rejting raste. Kako rejting raste, tako raste i naša popularnost i na ovoj televiziji i uopšte u medijskom prostoru. Tako da, super, neka ih. A stvarno teško da ćete me potresti i to s nekim uvredama koje su baš na nivou dece od 7 godina. Kaže, sledeći, samo da vidim, pobeže mi poruka, sledeći spot SNS-a, Vesić poput Sifa kotrlja kocke na trgu, Vulin i Babić žvaću organsku vutru i pričaju o vazduhoplovima, Nebojša i tata Branko šire ljubav preko nevladine organizacije Svet bez oružja, Vučić prodaje polovne knjige u Kosovskoj. Dobro je da je ovaj spot prošao bez Vučića, kao onaj novogodišnji. Jesam vam obećao, ako se Vučić juče ne oglasi, da će danas biti spot bez njega.
da će biti emisija bez njega. I evo emisija bez njega. Evo da niste napisali vi u poruci, ja mu ime danas ne bi pomenuo. Sam ga možda onako provukao 2-3 puta, ali nismo ništa danas o njemu pričali, odnosno ja ovaj put sam zajedno sa vama. I eto, vidite, čim nam on da malo prostora, mi ne moramo da ga pominjemo. Bavili smo se nekim drugim stvarima koje su poput zagađenja vazduha, čini mi se važnije, ili one pojave kod onog čoveka koji ima krst na čelu, da vidimo kako se pojavio. Sladak si mi, i to kaže Aleksandar. Aleksandre, dušo. Dobro, ajde, ja nisam homofobičan, ali ovaj... Nadam se da taj... Morali bi da završimo, da ne čekamo Aleksandra. Lepo kaže. Lepo kaže, Gile. Hvala ti. Hvala i tebi, Aleksandre. Šalim se. Lepo je to čuti i iz muških i ženskih usta. Ko je normalan? A ko nije, on možda sumnja da mu se bilo šta sprema. A Gile s pravom kaže da je vreme da se razilazimo, jer možda me ovaj čovjek sustigne još nešto da mi kaže. Nadam se da moja žena ovaj deo emisije ne gleda. Hvala vam, to je sve za ovu skraćenu sedmicu. Od ponedeljka se ponovo čujemo i vidimo. Uživajte u vikendu, laku noć. Sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj.